rođen u Milanu sa 3,2 kg. Evo stiže kralj, dajte malo mesta. Posle mesec imao 3,6 kg. Bio beba, nisam znao šta je presto. U tom gradu prvi put sam ja prohodo. S malim okicama video je slobodo. Tata ostavio mamu kad sam bio rođen. S muške strane nikad nisam bio toliko vođen. I ja i mama 5 godina živeli smo sami. I evo hvala Bože na takvoj divnoj dami. A to je žena koja prva mi je dala hranu. I kao mali moja pluća mogla su da stanu. Moja prva bolest bila je ta astma. Ali hvala Bože nije bila toliko strašna. Tato sam ja viđao jednom dva put nedeljno. A za moje srce to nije bilo dovoljno. Moja mama odlučila je da se seli. Da prvi put Srbija i ja smo se sreli. Ovde sam imao dedu i babu. Ovde moj rođeni deda je zamenio mog tatu.